Florence Covell Sheen, Igra života i kako je igrati. Zakon neopiranja. Ne opiri se zlu. Neka te ne obuzme zlo, već savladaj zlo dobrim. Nema toga na kugli zemaljskoj što može da odoli osobi koja se apsolutno ničemu ne opire. Kinezi kažu da je voda najmoćniji element jer se savršeno ne opire. Može da udubi stenu i izbriše sve pred sobom. Hrist je rekao: ne opirite se zlu, jer je znao da zlo zapravo ne postoji i da zato nemamo čemu da se opiremo. Zlo potiče od čovekove zaludne mašte ili verovanja u dve moći, dobro i zlo. Postoji jedna drevna legenda da su Adam i Eva jeli sa maje drveta iluzije i da su videli dve moći umjesto jedne, Boga. Otuda je zlo lažni zakon koji je čovek stvorio za sebe samog uz pomoć psihome ili sna duše. San duše znači da je čovekova duša hipnotisana posebnim verovanjem u greh, bolesti, smrti itd. koje predstavlja telesnu ili smrtnu misao, a njegova dela odslikavaju njegove iluzije. U prethodnom poglavlju pročitali smo da je čovekova duša u podsvesnom umu i šta god da osjećamo, bilo to dobro ili loše, odslikao je taj verni sluga. Naše telo i dela pokazuju ono što smo zamišljali. Bolesnik je zamišljao bolest, siromah siromaštvo, bogataš bogatstvo. Ljudi često pitaju, zašto malo dete privlači bolest kada je suviše malo da bi čak i znalo šta to znači? Odgovaram im da su deca osjetljiva i prijemčiva za misli koje drugi imaju njima, tako da često odražavaju strahove svojih roditelja. Jednom sam čula da je jedan metafizičar rekao: ako sami ne upravljate svojim podsvesnim umom, neko drugi će to uraditi umjesto vas. Majke često nesvjesno privlače bolesti i nesreću svoje deci, jer neprekidno nose u mislima strah i traže simptome. Jedan moj prijatelj upitao je neku ženu da li je njena devojčica imala male boginje. Ona je spremno odgovorila: ne još. To je podrazumevalo da ona očekuje tu bolest i da na taj način priprema put za ono što nije htjela ni sebi ni detetu. Doduše, čovjeku koji je usredsređen i utemeljen u ispravnom razmišljanju, koji šalje samo dobru volju svoje sabraći i koji je bez straha, ne mogu da dotaknu niti na njega utiču negativne misli drugih. U stvari, on tada može da prima samo dobre misli, pošto i sam šalje samo dobre misli. Opiranje je pakao jer ono dovodi čovjeka u stanje mučenja. Jedan metafizičar dao mi je izvanredan recept za korištenje svih trikova u igri života i to predstavlja vrhunac neopiranja. On je to ovako preneo: svojevremeno sam krstio decu i ona su naravno imala mnogo imena. Sada više ne krstim decu, ali krstim događaje, s tim što svakom događaju dajem isto ime. Ako ne uspem, ja to krstim kao uspeh u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Ovdje vidimo sjajan zakon preobraženja zasnovan na neopiranju. Njegovom izvanrednom rečju svaki neuspeh je preobražen uspeh. Žena koja je tražila novac i koja je poznavala duhovni zakon obilja, neprestano je morala poslovno da sarađuje sa čovjekom koji je činio da se ona osjeća vrlo siromašnom. On je govorio o skudici i nemaštini i ona je počela da se hvata za njegove misli o siromaštvu, pa joj se nije sviđao i krivila ga je za svoj neuspeh. Znala je, ukoliko hoće da demonstrira ono što je sleduje, mora prvo osjetiti da je to primila. Osjećaj obilja mora da prethodi ispoljavanju istog. Jednog dana je sinulo da se samo ona opire nastaloj situaciji i da vidi dve moći umjesto jedne. Zato je blagoslovila tog čovjeka i krstila situaciju kao uspjeh. Potvrdila je: s obzirom na to da postoji samo jedna moć, Bog, ovaj čovjek je ovdje radi mog dobra i napretka, upravo zbog onoga čega se činilo da on nije tu. Ubrzo posle toga preko ovog čovjeka upoznala je ženu koja joj je za pružene usluge platila nekoliko hiljada dolara, a čovjek se ocelio u neki daleki grad i harmonično iščezao iz njenog života. Recite: svaki čovjek je zlatna karika u lancu mog dobra, jer su svi ljudi Bogu u ispoljenju koji čeka na priliku koju mu daje sam čovjek da služi božanskom planu u svom životu. Blagoslovi svog neprijatelja i oduzećeš mu njegovo oružje.
Njegove strele biće preobražene u blagoslove. Ovaj zakon važi i za narode baš kao i za svakog pojedinca. Uputite blagoslove nekom narodu, pošaljite ljubav i dobru volju svakom njegovom pripadniku i oduzećete mu moć da učini zlo. Neopiranje je moguće ispravno shvatiti samo uz pomoć duhovnog razumevanja. Moji učenici često kažu: ne želim da budem utirač. Ja im odgovaram: kada mudro koristite neopiranje, niko više nikad neće moći da gazi po vama. Sve dok se čovjek opire nekoj situaciji, neće moći sa njom da raščisti. Ako od nje pobegne, ona će ga progoniti. Jednom prilikom sam ovo ponovila jednoj ženi i ona mi je odgovorila: koliko je istina u tome. Kod kuće sam bila nesrećna, nisam voljela svoju majku koja je bila kritična i dominantna, tako da sam pobegla od nje i udala se. Međutim, udala sam se za svoju majku pošto mi je muž bio potpuno isti kao majka, pa sam ponovo morala da se suočim sa istom situacijom. Brzo se pomiri sa sopstvenom nevoljom. To znači pomiri se da je nepovoljna situacija dobra, neka te ona ne uznemirava i ona će nestati sama od sebe. Ništa od svega ovoga me ne dodiruje, izvrsna je afirmacija. Neskladna situacija potiče od nesklada u samom čoveku. Kada u njemu nema emotivnog odgovora na neku neskladnu situaciju, ona se zauvek uklanja sa njegovog puta. Prema tome možemo primetiti da je čovjekov rad uvek rad na samom sebi. Ljudi mi kažu: poradi na tome da se promeni moj muž ili moj brat. Ja im odgovaram: ne, poradit ću na tome da se ti promeniš. Kada se ti promeniš, promenit će se i tvoj muž ili brat. Jedna moja učenica često je lagala. Rekla sam joj da je to pogrešan metod, jer ako laže, i nju će lagati. Odgovorila je: baš me briga, ja ne mogu da ne lažem. Jednog dana je preko telefona razgovarala sa čovekom u koga je bila veoma zaljubljena. Rekla mi je: ne verujem mu, znam da me laže. Pa odvratila sam: i sama se služiš lažima, zato i tebe neko mora lagati, a budi sigurna da će to biti upravo ona osoba od koje želiš istinu. Posle izvesnog vremena ponovo sam je vidjela i ona mi je rekla: izlečila sam se od laganja. Šta te izlečilo? Upitala sam. Živim sa ženom koja laže gore od mene, odgovorila je. Često se oslobađamo svojih mana tek kada ih vidimo u drugima. Život je ogledalo, a mi u onima sa kojima se družimo uvek vidimo samo sebe kao odraz. Živeti u prošlosti je pogrešan metod i narušavanje duhovnog zakona. Isus je rekao: gle, sada je obećani čas. Sada je dan spasenja. Lotova žena se osvrnula za sobom i pretvorena je u stub od soli. Kraljevci vremena su prošlost i budućnost. Ako robujemo prošlosti, treba da je blagoslovimo i zaboravimo, a treba i da blagoslovimo budućnost znajući da nam ona donosi beskrajnu radost, ali bi trebalo da u potpunosti živimo u sadašnjosti. Jedna žena mi se žalila da nema para za kupovinu božićnih poklona. Rekla je: prošle godine je sve bilo drugačije, imala sam puno para i svima sam dala divne poklone, a ove godine jedva da imam neku paru. Odgovorila sam: večito ćeš biti bez novca dok si tako patetična i živiš u prošlosti. Živi potpuno sada i pripremi se za davanje božićnih poklona. Iskopaj svoje kanale i novac će doći. Uskliknula je: znam šta ću. Kupit ću neke fine brokatne trake, ukrasni papir i božićne paketiće. Odvratila sam: uradi to i pokloni će doći i upakovati se u božićne paketiće. Ovim se također pokazuje finansijska neustrašivost i vera u Boga, jer razum kaže: čuvaj svaku paru, nisi sigurna da li ćeš još dobiti. Kupila je božićne pakete, papir i traku i nekoliko dana pre Božića dobila je na poklon nekoliko stotina dolara. Kupovina paketa i traka je u podsvest utisnula očekivanje koje je otvorilo put za pojavu novca. Moramo da živimo zadržavajući se u sadašnjem trenutku. Zato dobro pogledajte današnji dan. To je pozdrav zore. Potrebno je da budemo duhovno budni, da uvijek iščekujemo smernice i da iskoristimo svaku priliku. Jednog dana neprekidno sam u sebi ponavljala: beskonačni, ne dozvoli da ne shvatim u čemu je stvar. I te večeri mi se desilo nešto veoma važno. Najvažnije je da dan započnemo pravim rečima.
Naprimjer, neka ovog dana bude volja tvoja. Danas je dan upotpunjenja. Zahvaljujem se na ovom savršenom danu, čudo će slediti čudo i neće biti kraja čudesima. Neka vam ovo postane navika i vidjet ćete kako će čuda početi da se dešavaju u vašem životu. Jednog jutra pročitala sam u nekoj knjizi, pogledaj začudno ono što je pred tobom. Izgledalo mi je kao da je to moja poruka za taj dan, pa sam je stalno ponavljala. Pogledaj začudno ono što je pred tobom. Naravno, nikada ne bi trebalo da koristimo afirmacije ako nas apsolutno ne zadovoljavaju i nisu ubedljive za našu svest, tako da se često neka afirmacija menja da bi odgovarala različitim ljudima. Sljedeća izjava mnogima je donela uspeh. Imam odličan posao, u odličnim uslovima, odlično radim za odličnu platu. Ja sam prvi deo dala jednoj svojoj učenici, a ona je dodala drugi. To je izjavu učinilo izuzetno moćnom, pošto bi dobar rad uvek trebalo dobro da se plati, a u ovom obliku kao stihovi lako se utiskuje u podsvest. Ona je išla unaokolo i to naglas pevala, da bi ubrzo dobila odličan posao u odličnim uslovima i radila je odlično za odličnu platu. Jedan moj drugi student, poslovan čovjek, uzeo je ovu izjavu, ali je reč zaposlenje promenio u biznis. Ponavljao je, imam odličan biznis uz odlične uslove i radim odlično za odličnu platu. Istog popodneva sklopio je posao vredan 41.000 dolara, iako mjesecima pre toga u njegovom poslu nije bilo nikakvih aktivnosti. Svaka afirmacija mora pažljivo da se sastavi i da potpuno obuhvati ono što je potrebno. Znam za jednu ženu koja je bila u oskudici i tražila je posao. Dobijala je poslove, ali joj nikad ništa nisu platili. Sada zna da doda odličan posao za odličnu platu. Čovjekovo je božansko pravo da ima dovoljno, više nego dovoljno. Ambari treba da se mu puni, a šolja prepuna. To je Božija zamisao za čovjeka i kada čovjek u sopstvenoj svesti sruši prepreke nemaštine, zlatno doba biće njegovo, a svaka ispravna želja njegovog srca biće ispunjena.